Dobro jutro, gospodine. Evo da se zasadite. Lep dan, srećan rad. Prijatno. Dobro jutro, radni narode. Sreda je, kakav lep dan, ovo je nevjerojatno. Danas toliko nije bio u planu motovlog, ali je tako aktivan dan i tako lep sunčan dan da nisam mogao da odolim. Da naša prva stanica je Menjačnica. Zamenili smo lovu. Sljedeća stanica Inteza. Nije mi bilo teško. Ćao. Devojka u Bianci je bila toliko ljubazna da mi nije bilo teško da se vratim do motora, da uzmem čokoladnu bananicu i da je vratim. Koliko stvarno nije teško biti ljubazan, nasmejan, pogotovo na ovako lep dan. Ćao, vrat. Par vas je iskomentarisalo kako bi mogao da odem do pekare, da kupim nekim ljudima nešto da jedu. A ako mislite da to treba, give me some feedback in the comments i ja ću to uraditi. Vozi se kabriolet. Mogu bi da im bacim jednu čokoladnu bananicu. Stići BMW-a po gradu je jedan jako veliki challenge. Brate, predobar auto. Stani. Izvini, ali iskolirao si mi za čokoladnu bananicu, tako da